Zdravo, ja sam Tanja. Danas ti predstavljam 5 pravila kako da smanjiš apetit. Zdravo. Ako želiš da smanjiš apetit, veruj mi, na pravom si mestu. Ja sam imala neobuzdan apetit u oporavku od poremećaja ishrane, međutim, to je situacija kada ne treba da smanjuješ apetit, naravno, tada se javlja ekstremna glad i treba odgovoriti na nju, zato što telo je gladno apsolutno svega. No, to danas nije tema. Ovdje govorimo o neobuzdanom apetitu u svakodnevnom životu, kod ljudi koji imaju optimalnu telesnu težinu, koliko toliko, oni mogu sebi da udovolje i ne moraju ni da smanjuju apetit. Ali govorimo o ljudima koji žele da smršaju i regulišu svoju telesnu težinu, te ako si među njima ili ako znaš nekoga kome bi ovo bilo korisno, poslušaj ovih 5 pravila za smanjenje, to jest redukciju apetita. Prvo pravilo, ako želiš da regulišeš svoj apetit, jeste da nipošto ne smeš da se izgladnjuješ. Kada se izgladnjuješ, telo ne dobija sve što mu je potrebno. Ne dobija potrebne mikronutrijente i esencijalne materije i zbog toga ti traži mnogo veću količinu hrane nego što bi mu to bilo i potrebno. Iz tog razloga ti unosiš mnogo energije, jedeš one gluposti zato što telo jeli traži. Ali telo traži, kažem, zato što nije dobilo ono što mu treba i njemu sada treba brza energija zato što ga mučiš i izgladnjuješ. Telo ne zna da ti kaže, alo, daj mi malo vitamina B12, nego telo zna da kaže, jao, vidi ovu pekaru, daj brzo nešto da smandrljam, još ako ti zamiriši, pa to piši propalo. Dakle, prvo pravilo jeste, nikako nemoj da se izgladnjuješ. Drugo pravilo za kontrolu apetita jeste da moraš da se uobročiš. Šta to znači? To znači da treba da imaš obroke u tačno određeno vrijeme, svakog dana u isto vrijeme i u početku imaj više obroka. Znači, to može biti čak i 5 obroka, 3 obroka plus 2 užine. Ne bih išla više od toga zato što bi to značilo da svakih sat vremena jedeš, što je zaista previše. Ali u početku je dobro da imaš veći broj obroka, tako da telo kaže, aha, ok, ne moram da tražim toliko zato što znam da ću za 2 sata ponovo dobiti hranu. Stoga u početku ove avanture redukcije apetita nemoj da se plašiš užina, slobodno i užinaj, ali konstruiš i obroke tako da kroz dan, svaki dan oni budu u isto vrijeme. Prati to bar 2 nedelje, nakon toga ako osjetiš da možeš, smanji broj obroka, ali ako imaš sklonost kasnije ka prijedanju, nikada nemoj da praktikuješ intermittent fasting ili da imaš 1-2 obroka dnevno zato što to nije dobra ishrana za konkretno tebe. Treće pravilo za smanjenje apetita jeste da piješ dovoljno tečnosti, naravno čista voda kao optimum. Pogledaj video kako piti više vode, ali osim vode treba da piješ i biljne čajeve. Možeš da piješ čistu kafu ako voliš kafu. Nemoj da piješ u poslepodnevnim satima zato što možeš imati nepravilan san. Da li primećuješ to ili ne, svakako utiče na san. Istraživanje je to dokazalo. Dakle, pij dovoljno tečnosti. Rekli smo voda, limunada, kisela voda, čaj, kafa, to je to. Četvrto pravilo za smanjenje apetita jeste da ne preskačeš obroke. Rekli smo, treba da se obročiš, treba da odrediš koliko obroka želiš u toku dana, ali ako odrediš sebi 3 obroka i ne osjećaš glad za vrijeme ručka, ne misli ti da se junačiš i da kažeš, pa dobro, super, ja ću sada to da preskočim i tako ću da uštedim kalorije i sutra kada smršam, jao, sve će da mi stoji. E pa neće, ne ide to tako jednostavno, zato što kada je telo u deficitu, moraš jako mudro da konstruišeš svoje obroke tako da telu ne fali ništa i da ne budeš, što ja kažem, neuhranjena debeljuca, a to znači da imaš više kilograma, a da je telo i dalje gladno, zato što telo pamti, sve se to sabira i nećeš tako moći do veka. Ako se ne prejedeš uveče, preješćeš se
sledeći ili onaj tamo dan. Veruj mi, to tako funkcioniše, tako da u početku se uobroči dok ne nahraniš svoje telo na pravi način. Kada više ne osjećaš porive za prejedanjem, e onda možeš i da se igraš da preskočiš neki obrok, da praviš duže pauze između obroka, zato što to zaista jeste korisno, ima mnoge benefite za zdravlje, ali kažem o tom tek kada središ porive za prejedanjem i nemaš više nalete za tom brzom energijom i brzom hranom u krajnjoj liniji. Peto pravilo jeste da za regulaciju apetita moraš da jedeš sve makronutrijente, to znači i ugljene hidrate, i masti, i proteine. Ako jedeš samo proteine, proteini su dobri, jeli, za tvoje mišiće, za sve telesne strukture, dobiješ esencijalne aminokiseline, veći je termogenetski efekat proteina, što znači da više energije trošiš na samo njihovo varenje. Međutim, proteini nisu energija, a tebi je potrebna energija na dnevnom nivou, te samo možeš da dišeš i da funkcionišeš, znači makar da ne radiš ništa, potrebna ti je energija i to je bazalni metabolizam. I ti možeš da izračunaš, ima na internetu mnogo kalkulatora, znači bazalni metabolizam i do nekih 1200 pa i do 2000 kalorija, zavisno od tvojih godina, pola, težine, visine i tako dalje. Znači ako jedeš samo proteine, opet ideš u izgladnjivanje, rekli smo to ne funkcioniše. Ako jedeš samo ugljene hidrate, opet ne dobiješ esencijalne komponente iz proteina i iz masnih kiselina. Telo ne dobije sve što mu je potrebno, šećer brzo skače, brzo pada, unosiš mnogo više energije, a ne unosiš prave nutritivne materije. Ako jedeš samo masti, ne dobiješ vlakna iz ugljenih hidrata koji su nužni za dobru probavu i funkciju uopšte organizma, ne dobiješ proteine koji grade mišiće. Zaključak je, moraš da jedeš i ugljene hidrate, i proteine, i masti. Ne moraš sva tri u svakom obroku, ali na dnevnom nivou svi oni moraju biti zastupljeni i to je ključna stvar za redukciju apetita. I postoji možda i opcija da jedeš samo vlakna, to je malo teže u praksi, ali ako uzmemo da je povrće vlakno i zanemarimo tu malu količinu energije koju ono daje, to opet nije dobro, zato što naravno ne unosiš sve što ti treba, ali može biti jako neprijatno, možeš osjećati nadutost, doći će do gasova, do problema sa varenjem, stoga vlakna, da, naravno, rekli smo da većina nas ne unosi potrebnih 25 do 35 grama dnevno, ali ako si novajlija u ovoj oblasti, onda ne treba odjednom da uneseš preporučeni broj vlakana, nego treba postepeno da gradiš tu toleranciju na vlakna, da upravo ne bi došlo do ovih digestivnih problema. Znači, 1. Ne smeš da osjetiš glad i da se izgladnjuješ. 2. Moraš da se uobročiš i u početku da imaš čak i užine. 3. Moraš da piješ dovoljno tečnosti. 4. Ne preskači obroke. I 5. Jedi sva tri makronutrijenta praćene odgovarajućim i potrebnim i neophodnim i nužnim mikronutrijentima. Eto, piši mi tvoje fore za kontrolu apetita. Ja primećujem na sebi da kada se desi da preskočim neki obrok, da me to kasnije sustigne kako sam i opisala. Međutim, ja sam na 2-3 obroka dnevno, meni tako odgovara da ne drndam pankreas i ostatak svog bolećivog organizma. No, to su neke druge teme. Tebi svakako hvala što me pratiš. Ako me ne pratiš, ja te molim da me zapratiš, zato što ne znam zašto. Ako odgledaš video do kraja, onda daj i zaprati me. I šalim se, naravno. Zapravo ne šalim se, zaprati me. Klikni like ako ti se sviđa video, klikni dislike ako ti se ne sviđa i to je ok, da znam šta dalje da radim. Klikni zvonce da ti stiže obaveštenje o novim videima, zato što će sigurno biti nešto što će te zanimati, zato što ako jedeš hranu, znači čućeš nešto korisno. Hvala puno na podršci svima koji je daju. Pišemo se na Instagramu, zdravo.tanja, i gledamo se i dalje. Naravno, zdravo!